Malo mesto ne mora da znači i mali broj mogućnosti. Izgradnjom velikog broja saobraćajnica pružena je mogućnost da iz malih mesta za kratko vreme stignete do većih gradova. Zato se ljudi iz mesta poput Bele Palanke ne iseljavaju, već ostaju tu da žive. Jedan od njih je i modni dizajner Slobodan Mitrović, profesor likovnog u osnovnoj školi Ljupča Španac i predsjednik udruženja Miris Zavičaja. On je na lep način spojio svoju kreativnost, ljubav prema modi i znanje o starim zanatima, pa pogledajte i kako. Bela Palanka je jedno mirno mesto i lepo mesto za život. Kažu da jedno mesto čine ljudi, a ne veličina tog mesta, tako da ono što mogu ja da izdvojim za sve ove godine koliko sam tu u Palanci, obzirom da sam studirao i u Nišu, mogu da kažem i potvrdim da su ljudi u Beloj Palanci topli ljudi koji sve goste dočekuju jednom lepom dobrodošlicom, tako da sve i pozivam sve vaše gledaoce da dođu i posete Belu Palanku, takođe i naše udruženje Miris Zavičaja, i ono što je važno, neće sigurno poneti neku lošu, da kažemo, neki loši utisak, već samo pozitivne utiske. Kada kažemo Bela Palanka, mnogi naši gledaoci će odmah pomisliti na tradicionalnu manifestaciju Dani Banice, međutim nije Bela Palanka samo da se obiđe tada kada je ta manifestacija, kako rekao ste, ovde su vrata uvek otvorena. Tako je. Manifestacija Dani Banice je upravo potekla iz ovog udruženja. Udruženje je osnovano 2006. godine sa ciljem očuvanja kulturnog identiteta Bele Palanke, a po tim podrazumevamo očuvanje naših tradicionalnih obličaja, starih zanata i naše tradicionalne kuhinje. Ideja je da zaštitimo, da kažemo, dva naša velika brenda, Banicu i Paprku u Vrtku, proizišla je kroz tu manifestaciju Dani Banice, koja u početku je brojala 30-ak izlagača, gde danas imamo preko 300 izlagača iz celog regiona. Nekad imamo i inostrane takmičare, tako da slobodno možemo da kažemo da smo prerasli u jednu ozbiljnu manifestaciju za koju je potrebno ozbiljna organizacija i na tu manifestaciju smo ponosni. Da, ono što bih ja dodala, ono što bih vas pitala u stvari jeste da li ste od samog početka, da li je sajam starih zanata bio deo ove manifestacije? Manifestacija Dani Banice je pokrenuta 2006. godine, dok sajam starih zanata 2010. godine, sa otvaranjem Centra za starije umetničke zanate. Prvobitna lokacija udruženja Miris Zavičaja bili u Narodnoj biblioteci Vuk Karadžić, kada smo kasnije preko projekta dobili sredstva za osnivanje Centra za starije umetničke zanate, gde se upravo i nalazimo. Tada smo na ideju došli, odnosno članice udruženja, da okupimo zanatlije iz celog regiona i da svoje proizvode predstave na jednom sajmu, gde će steći i razmenu iskustva, takođe i da prodaju i prezentuju svoje proizvode i podstaknu svoj kućni budžet. Nekako se meni čini da to što ste nastavnik likovnog i modni dizajner ima itekako veze sa starim zanatima i sa očuvanjem tradicije. Šta vas je pokrenulo da, eto, pored ta dva posla, da kažem, koje imate, kojim se bavite, da dođete i na čelo ovog udruženja? Pa prvi put u udruženje sam došao 2016. godine, sasvim slučajno, kada su članice udruženja videle moje radove i došle na ideju da moju prvu izložbu ovde u Palanci predstavimo upravo u prostorijama Centra za stare zanate, jer sve što radim na sklopu spoja savremenog i tradicije. To su one prepoznale i tada, 2016. godine, napravili smo izložbu sa svim mojim radovima koje sam radio na fakultetu i ovako van nastave. Nakon toga, kroz jedan zanimljiv razgovor, smo smislili da napravimo kolekciju, obzirom da sam ja po struci modni dizajner, kolekciju od ručno tkanih materijala na razboju i da to sve prezentujemo na modnoj manifestaciji u Beogradu. Tako se to i desilo, sama izrada od 12 modela je trajala oko 6 meseci, gde smo prvo osmislili boje i dizajn i dezen za tkaninu, a kasnije sam te modele i sam sašio i to sve prezentovali na Fashion Selectionu u Beogradu, gde smo imali zapažene utiske i
nakon toga je ta modna revija, da kažemo, predstavljena na našoj manifestaciji Dani Banice za belopalanačku publiku. Malo čas smo pričali da ima nešto u toj belopalanačkoj krvi kada smo pomenuli činjenicu da veliki broj doktora nauka, odnosno najveći broj doktora nauka, odnosno na broj stanovnika, dolazi upravo iz Bele Palanke. Pa evo u razgovoru sa vama shvatam da Bela Palanka stvarno ima ljude koji su vredni pomena, odnosno o kojima se čuje i nadaleko. Tako je. Pa živimo u jednom brzom vremenu gde možda više, da kažemo, ta titula doktor nauka, možda je više ljudi toliko i ne jure. Međutim, ta nagrada znači o vremenu i trudu koje je ta osoba uložila da bi ostvarila, da kažemo, svoj cilj, a na kraju i ponela tu titulu doktor nauka. Iza toga je potreban jedan mukotrpni rad. To je neminovno. I sasvim, sama ta činjenica da Bela Palanka ima, da je poznata po najvećem broju doktora nauka, to za sve nas Bela Palančane je jedan veliki ponos. A takođe i da mlade generacije koje sada naraštaju, takođe imamo, da kažemo, prepoznatljive dece kod koje to mogu i da ostvare. I da to i dalje održe u buduće. E pa to je moje naredno pitanje. Da li ste vi možda glavni krivac zbog kojeg je Anđela danas sa nama i da li uopšte vi svojim učenicima usađujete te vrednosti zbog kojih treba da čuvamo stare zanate? Anđela je, da kažemo, dete svestrano, koja ima veliki talenat za sve predmete koje smo obrađivali u školi. Takođe je, ja i Anđela smo se prvi put upoznali u 5. razredu kada je prešla, da kažemo, na spratu škole i započela 5. razred, gde sam kod nje prepoznao jednu upornost, talenat i sa vremenom smo mi taj talenat samo nadograđivali, gde sam je usmeravao, u kom pravcu treba da ide, da kažemo, taj njen rad. Ona je sve te savete usvojila, a nagrade koje kasnije osvojila su samo rezultat, da kažemo, tog jednog rada temeljnog. Ništa od toga, da kažemo, nije bilo za 1 godinu dana. Znači, to je ono što sva deca kada dođu u školu kaže ja to ne znam ili ja nisam talentovan, ali sve se to uči. Sve je potrebno da prođe, da kažemo, jedan niz, da se nauči jedan korak, drugi korak, treći korak, onda da sve te korake objedinimo u jednu celinu i iz svega toga izađu kvalitetni rezultati. Vi sada više niste njen nastavnik, ali i dalje sarađujete i verujem da ste ponosni na nju. Kada govorimo o njenim takmičenjima na kojima je učestvovala i o starim zanatima, na što ste najponosniji? Ovako vezano za likovnu kulturu jeste njena nagrada na konkursu Dani Ćirilice u Bavaništu, gde je samostalno izvezla inicijali i osvojila je 3. mesto na republičkom takmičenju. Zašto mi je to najdraže? Zato što na tom takmičenju i u samom konkursu isto stoji da učenicima takođe mogu da pomažu roditelji, bake, nastavnici i neko ko poznaje tu tehniku. Anđela je sama uradila i to mogu da kažem da je to, da kažemo, njena nagrada. Sada, Slobodane, ja bih voljela da nas vi ovako opisno provedete kroz svaku prostoriju i da nam onako detaljno ispričate šta se u svakoj od ovih prostorija nalazi. U okviru Centra za stare umetničke zanate imamo opremljenih 5 prostorija. Ono što mogu da iskoristim priliku jeste da se zahvalim lokalnoj samoupravi, ministarstvu koji su odobrili sredstva za opremanje našeg Centra za stare umetničke zanate i u okviru njega imamo prostoriju za pustovanje vune, tkačku radionicu, grnčarsku radionicu i 2 izložbene prostorije u kojima imamo izloženu žensku i mušku narodnu nošnju i takođe proizvode članova udruženja koji na ovaj način prezentuju svoj rad. Kroz sve te prostori, da kažem, prošlo je dosta ljudi, jer naša vrata su otvorena svima, kako deci, tako i starim ljubiteljima starog zanata. Svake godine, najčešće u letnjem periodu, imamo radionice ili pustovanje vune, tkačku radionicu, grnčarsku radionicu, slikarsku radionicu. Ove godine smo 2 puta radili batik radionicu, tradicionalno slikavanje marama voskom, i gde je zavisnost od toga, osluškujemo u stvari šta
da kažemo, naši građani žele da probaju, da nauče neku novu veštinu i onda na taj način i realizujemo neku od radionica tradicionalnih tehnika. Jel su uglavnom žene prisutne na tim radionicama i da li su to žene starije, mlađe? Pa uglavnom, mislim, jeste ovo vreme predrasuda gde se za stare zanate odmah veže ženski rod, međutim ima dosta i muškaraca koji se osmele da dođu, da probaju i da nauče i da shvate da u stvari to njima zapravo ide od ruke. Ja sam recimo neko ko me možda dodeljeno da brani boje muškog roda i da jednostavno predstavi taj stari zanat na jedan možda malo drugačiji način. Kada pogledamo kroz istoriju, kroz sve industrije gde je u pitanju tkanje, bili su zapošljeni isključivo muškarci. Jer tkanje, makoliko ovako na prvi pogled izgledalo jednostavno i fizički jako zahtevno i trebalo je vremena da 8 sati rada u industriji se otka, da kažemo, jedna količina metraže za potrebe te industrializacije. Sada, kada pogledamo deče radionice, tu ih imamo pola-pola. Znači, dolaze pola dečaka, pola devojčica, ali što se starije populacije tiče, ženski deo preovladava. Sada ne možemo ni tako često videti originalnu narodnu nošnju, vi ih ovde imate, i narodne nošnje koje su nosile žene i narodne nošnje koje su nosili muškarci. Tako je, ovde čuvamo originalne primerke ženske i muške narodne nošnje i ono na što smo, da kažemo, najponosniji jeste jedan komad gradske nošnje, to je jedan crni bolero koji je izvezen bakarnom žicom, potiče iz perioda Bela epok, 1900. godina, gde tada još uvek se vez nije radio, da kažemo, tradicionalno zlatovezno, već su koristili bakarnu žicu kao nit kojom su oni svoju kreativnost ispoljavali i to je jedini komad u opštini da je izrađen na taj način. Sve ovo kasnije je zlatovez ili konac. Takođe imamo zabrn koji je rađen tehnikom tkanja, ručno izrađen, potiče takođe iz perioda 1915. 20. okvirno period Prvog svetskog rata, potiče iz okružnjeg sela i drago nam je bilo kada su članovi te porodice odlučili da upravo taj zabrn poklone udruženju na čuvanje i prezentovanje, jer na ovaj način i dosta veći broj ljudi može i da pogleda kako su nekada zabrni i rađeni. Što se muške narodne nošnje, čuvamo prvobitni model pantalona koji se zove beletine, napravljene od filca, od čiste vune. Karakteristične su po tome jer one nemaju šlic, već se oblače na principu preklapanja, gde se tkanicom učvrsti pojas i onda one tako stoje. Tek kasnije se razvilo da se našiva rajfišlusom, baci dugme u odeću i da se dekoriše na određeni način. U jednom delu prostorije imate i grnčariju, sada neka od te grnčarije je pronađena nedavno, da kažemo, kada se gradio ovaj deo autoputa ovde. Šta je to sve pronađeno? Tako je, u okviru grnčarske prostorije imamo različite predmete, uglavnom su to upotrebni predmeti za domaćinstvo. I ono što možemo da kažem, od male šoljice za kafu ili posude za so i alevu papriku, do velikih grnčarskih tepsija, crepulja za pripremu hrane. Takođe imamo proizvode koji su iz savremenijeg doba, koji su lakirani, koji su oslikani, da kažemo sada, savremenim šarama u proteklih 50 godina, a imamo i proizvode koji su odmatirani, od originalne gline, koji su eventualno negde reljefom ukrašeni našim tradicionalnim ornamentom i na taj način znamo i iz kog perioda datiraju ti proizvodi i što su, da kažemo, proizvodi sa jednostavnim oblikom, ali karakterističnom šarom, onda znamo da potiču iz tog ranijeg perioda.
Jel imate neke planove? Kada govorimo o životu u Beloj Palanci, jel ste zadovoljni? Jeste razmišljali nekad o preseljenju u neki bliži ili dalji grad ili možda da odete van zemlje? Bela Palanka se nalazi između Niša i Pirota. I jedan i drugi grad sada su nam dostupni, da kažemo, relativno su blizu. Jedan na pola sata, drugi na 45 minuta. Nisam razmišljao o preseljenju jer i sama era društvenih mreža nas čini povezanim, gde sve možemo i što odradimo ovde da pošaljemo dalje. Nismo ograničeni, da kažemo, samo na ovaj prostor ovde. A što se daljih planova tiče, i dalje ostajemo u tom spoju savremenog i tradicije i ono što je naša želja jeste da naše ornamente, upravo sa svih predmeta, posuda i ostalog što čuvamo, prenesemo na neki odevni komad ili na neki ukrasni predmet i na taj način plasiramo i prezentujemo dalje za širu publiku. Tako je pre par godina iz te ideje nastala naša vezena leptir mašna, gde smo naše tradicionalne motive preneli, da kažemo, na jedan savremeni modni aksesuar, leptir mašnu, i još uvek, da kažemo, imamo potražnju za tim proizvodima, što je nama drago, jer su ljudi u njima prepoznali jednu toplinu, taj proizvod ih vraća i u detinjstvo, jer kada vide neki rukom navezen komad, uglavnom je prva asocijacija baka ili deka. Ono što bih vas za kraj još pitala, možda je trebalo ranije, ali ste me podstakli kada ste spomenuli leptir mašne, jeste vaše remek delo, stvarno mogu da kažem nesvakidašnje remek delo, o čemu se radi? Jeste, to je u pitanju moj autoportret, nastao na master studijama, gde je zadatak sam bio da se napravi naš autoportret koristeći sva, da kažemo, sredstva osim olovke i gumice i papira. Meni ideja je bila da, obzirom da sam završio modni dizajn, da tu igru kanapa i svetlosti i senke i predstavim na jedan nov način, da unesem, da kažemo, taj jedan prepletaj, da spojim tkanje, savremeni crtež, tu je igra svetlosti i senke, gde kada tu sliku pogledamo pod određenim osvetljenjem, ona tačno dobija to stvaranje lika na jedan karakterističan način, i ono što mi je drago da reakcije publike koje ona u stvari prouzrokuje da sam i uspeo.